I pozdrav svima, ja sam Rema i u današnjem klipu radimo reakciju, čekaj se jednom, što je kamera. Tako da radimo reakciju na moj prvi klip koji sam ja izbacio na YouTube. Tako da to je bilo jula meseca, ne znam, 20. nekog jula je bilo to prošle godine. Da sam prvi put snimio FIFA Online 3, igrice za kurac nije. Tako da, hajde mi da krenemo s tom reakciju da ja više ne pričam s mnogo, da upravimo stranje, start recordings, posti, ovečaj. I da samo da kažem, tada sam ja snimao, ček sam, više svetlo dođe. Tada sam ja snimao, prvi put snimao, ja snimao u 480, jer nisam znao da editujem, nego samo snimim klip i izbacim, to je bilo toliko. Tako da, sad ćete da vidite i sami. Ja sam Crazy Brat, dobrodošli u današnji klip. Današnji klip igramo FIFA Online 3, evo našeg protivnika. Ima mnogo dobar tim, ali pokušat ćemo da ga pobedimo. A i da, na početku sam se tada zvao Crazy Brat, jer nisam znao koje drugo da ima, ono sam to streamio. Ja sam prvo da se zovem propali YouTuber. I ne znam što nisam to stavio prvo, nego sam stavio lepo to Crazy Brat i onda sam posle neko vreme prebacio na Rema 98. Ne znam tačno kad. Tako da, ajde nastavimo sada. Ja sam spreman za ovaj meč, ja sam imao jedan neverovatan tim. Mnogo dobar tim ima. Sve dobri igrači. Uglavnom tada, kad sam snimao isto, kad sam počeo snimam nisam imao ni facecam, niti ništa. Ništa nije imalo. Onda sam posle, ne znam u koji tačno video, prvi video sam imao bacio facecam. Ne znam kako beše, tako da, ajde nastavimo. Dobro, možda skipujem sad ovo je dosta. Ubac. Aj, jebi ga ništa. Jer ovo jebem ti budalo. Evo mane. Trči mane. Evo jebem ti ovog Marcela da ti jebem. Evo te Marcelo. Ajmo Milner. Milner. Pobem. Lewandowski. O? Uglavnom tada, brate, kad sam igrao tu FIFA-u, na kraju sam izbrisao, jer igrica nije za kurac, brate, bukvalno komande kasnije, a i trebalo mnogo vreme, bukvalno. Ja, brate, idem uz njega, hoću da trčim uz njega, i on, tamo da počnem da trčim, on se pomeri od njega, znaš. I mene to stalno nervirao, onda sam se nervirao, i lupao sam i joystick i tastaturu i sve isto, tada kad sam igrao, jer je, mislim, tada, na početak, tada se nisam nervirao to, tek sam se posle nervirao, igrica za kurac, brate, ono ubacim, brate, ono ode negdje u kurac, i sve, ne možeš potrčao iskapati ni retard i svi živi, i na kraju sam izbrisao, jebik. Hvala napadu, bre. Evo mater. Ajmo malo skipimo, da. Bravo, Klein. Ajmo Kante. Kante. Ne! Shit. Kako mu dala. Možda da primam sad dovoljno gol, ali nisam. U mogu smislu pitaš u tom pičkom materiju. Da ste sami vidjeli da ja potrčim uz to, trčim, brate uz njega i on se pomeri, brate. To mi je stalno nerviralo bilo. Šta je bilo? What the fuck? Koji faul? Majke ti, koji faul? Koji faul, jebote? Nije bilo faula uopšte. Prvo nije toliko zanimljivo, skipujemo malo. Nije malo što je bilo. Patkica, dečko, a? Jao, šta smo promašili. Mane, šta si promašio, Mane? Jebem tu bulju. Skači Matip. Tako je, opa, jao. Wayne Rooney.
bilo ko. Dobro, toliko ništa nije. Gdje sam baš točno dao gol? Gdje sam točno dao gol? 55. minut 1-0, Evo. idemo. I što stari... To je Ok. odmah. Gol, upravo Starić, to Stariće. 75. minut 1-0, idemo. Yeah. Još poznatim tenis. Kako sam ja to bio retar, brate, jevo te Bog. To je nevjerojatno, čim sam malo krenuo. Da, bukvalno ja sam na kraju tu i pobedio. Na kraju to. Tako da, ako ste uživali u ovoj reakciji danas, ostavite like i subscribe dole i uključite zvonce, naravno. Mi se idemo u sljedećem klipu i... Boj!